Republika Srpska definitivno ima problema zbog sankcija koje postoje, ali nisu nigde javno objavljene, potvrdila je Zora Vidović, ministarka finansije Republike Srpske. Nelegalni i nelegitimni takozvani visoki predstavnik poziva da investitori ne dolaze jer navodno nije naša imovina, pa nemamo čime garantovati, kao i da se u nekim stranim ambasadama preispituju banke koje nas finansiraju. To su sve otežavajuće okolnosti za Republiku Srpsku. Bez obzira na sve to, održat ćemo fiskalnu stabilnost, poručila je Vidovićeva. Ona je u intervju u Srni rekla da Republika Srpska uspeva da održi fiskalnu stabilnost i da se uredno isplaćuju plate, penzije, socijalna davanja i sve što je potrebno iz budžeta.